1, 2, 3 i idemo na koncert mi. Hajde, hajde, snama ti. Decembar 29. Tak baš dođi ti. Studio RTV u avanturu. Zovu te u 10 sati ujutru. I leteća gitara bit će tu. O, da. Družino, vidimo se u subotu u 10 ujutru u studiju M na koncertu koji vam daruje RTV i Banetova leteća gitara. Ulaz besplatan. Prenos koncerta istog dana u 10:05 na prvom programu RTV-a. Bane, nemoj da se uspaš na koncert. O, da.